nemamo ruku. Koji ću Aleksin zakon? I danas smo se okupili ovde da podržimo Aleksin zakon. Aleksa Janković je dečak iz Niša koji je trpeo 8 meseci nasilja u školi od svojih vršnjaka. Za to su bili obavešteni direktor škole, pedagog škole, policajac, školski policajac i niko nije reagovao na nasilje. Aleksa je izvršio samoubistvo, bacio se s trećeg sprata. Mi smo danas ovde da pozovemo ljude na odgovornost prema društvu i svoje deci, da se nasilje u školi i uopšte nasilje među vršnjacima ne nastavi, da se to prekine. Sa mnom je danas tu Dejan Pančić, koji će nam malo više dati uvoda u nacrte Aleksinog zakona, a svi oni koji žele da se malo više upoznaju sa Aleksinim zakonom mogu to da urade na internetu. Htela bih da se zahvalim Pirotu koji je podržao ovu akciju. Ove nedelje su nam se pridružili Bela Palanka, Bačka Topola i Šabac. Tu su naravno Loznica, Novi Sad i Sombor.